Kada su istraživanjima nastale skale stresa, utvrđeno je da je gubitak posla jako visoko na listi. Kada se dogodi da vas pozovu na razgovor za posao, vi ste već ostvarili uspeh. Drugi korak je predstavljanje na intervju, koji je ključan korak u pronalaženju novog posla. Mislim da treba biti iskren, realan, treba reći ono što očekujemo, kao i ono što smo do sada radili, čime smo se bavili. Ne treba imati prevelika očekivanja u svakom slučaju. Treba da se bude samouveren, to je pod broj 1. Treba da se ne laže, da se kaže iskreno i da se očekuje najbolje. Da si završila školu, si obrazovana za tu struku koju traži ili nebitno, bitno je da se radi. Razgovor za posao je neprijatna i neizvesna situacija za kandidata, jer su ciljevi visoki i želje da se predstavi u najboljem svetlu, kako na verbalnom, tako i vizuelnom smislu, dovodi do pojave treme i kod svake osobe se različito manifestuje. Stres se odvija i na kognitivnom planu, znači na mislenom, šta mi to sve razmišljamo kad idemo u pravcu nekom željenom cilju, a onda kako ide sa kognicije, to pređe na behavioralno, to znači u nekom našem ponašanju i nastupu, jel, to je uvek važno. A treća komponenta koja je važna, koju ne možemo da izostavimo, su i fiziološki procesi koji se odvijaju. Prva pitanja na svakom intervju su vezana za lično predstavljanje, karijeru, poslodavca i posao, pitanja osobinama kandidata gde po rečima stručnjaka ne treba da se skrivaju mane i najbitnije su procene kompetencija. Intervjuer pokušava da dođe do saznanja kako se ponaša, kako donosi odluke sama osoba, kako rešava određene situacije, da li se samo motiviše, da li je spremna da preuzme neke značajnije stvari u firmi. Iskustvo nije presudno za dobijanje posla. Ukoliko se na razgovoru primeti potencijal u kandidatu, bitno je nastupiti samouvereno i da se poslodavac uveri da je ta osoba upravo ono što on traži.